pozdrav svima, moje ime je Ivan Daspović, ću pokazati kako one slike na početku da napravite. Dakle, uđete u Google Chrome i napišete ChatGPT. Uđete, ostavit ću link u opisu videa i šta treba prvo da uradite, da se ulogujete. Kada se ulogujete, znači dobit ćete ovu, ajde kažem, početnu stranicu. Idemo na upload from computer. Nađete neku vašu bilo koju sliku i šta morate da napišete, to ću vam isto ostaviti. Znači ovo samo paste ovdje, znači apply studio i filter, i vi to kad ste ukucali, znači i to je to, i idemo enter i sačekamo. Evo te slike, znači jako je lepo izgleda, jako je lepo ispala, znači imamo ovu ovdje sliku i ona je isto jako lepa, a ovo je ChatGPT uradio. Ja bih iskreno jako rekao da je jako lepa slika i jako je lepo uradila veštačka inteligencija to besplatno.